Decu veoma privlače igre vezane za razna zanimanja ljudi. Naročito su im interesantna zanimanja policajca, pevačice, poštara, lekara, fudbalera. Kako bi se deci približila i predstavila zanimanja, u projekat koji realizuju u predškolskoj ustanovi Poletarac iz Stare Pazove uključeni su i roditelji. Crveno se upalilo, izvolite. Kako rasteš, šta ćeš biti? Moraš jednom odlučiti. Znaj, učitelj ili lekar, nije isto što i pekar. Danas su Poletarci posetili radioteleviziju Stara Pazova, govorili u radijski mikrofon, saznali čemu služe velike slušalice i šta je mikspult. Posetili su TV studio i objasnili nam ko je to urednik. Ovde se pravi program, emituje se muzika, emituju se vesti, emituju se priče, reportaže. Tu je teta koja sada čita vesti. I na kraju, naravno, vremenska prognoza mlade koleginice. Danas je kiša, obucite se dobro, ponesite kišobran.